Došlo je vreme za još jedno estradno druženje. Moje ime je Teodora Milić, a ako vas zanima šta smo vam to novo pripremili za danas, ostanite uz nas. Bliži se veliki koncert Ilde Šaulić u MTS dvorani, a u razgovoru sa njom nam je otkrila kako teku pripreme. Stani dušo da te ispratim, stani, preklinjem te ja, zadnji put bih da te zagrlim, željna sam te ostala. Stani ako srca imaš ti, na pragu umreću ti ja, bar mi zadnju želju ispuni, ja sam to zaslužila. Pa ovo valjda svi znate, ajmo malo. Posle spektakla održanog pre nekoliko godina u amfiteatru Topčiderac, na kome je obeležila 10 godina karijere, Ilda Šaulić vraća se na veliku scenu koncertom 10. oktobra u kultnoj MTS dvorani, na kome će prirediti još jedan događaj za pamćenje i doneti u Beograd po ko zna koji put eleganciju uz dozu nostalgije. Sve ovo začinit će brojnim hitovima koji su obeležili njen život, ali i jedinstvenom energijom i emocijom po kojima je poznata. Nastupila je na desetinama besplatnih i humanitarnih koncerata, bila je specijalni gost svom ocu Šabanu Šaoliću na koncertima u Sava centru i Štark areni. Za sav ovaj rad dobila je brojna priznanja u regionu, a pesme poput Stan dušo da te ispratim, Volim te, Obećao si, Sad bih znala kako da te čuvam, Duh u mojoj sobi, Promaja, potvrdile su je kao pravu naslednicu svog oca. Mi smo ovom prilikom porazgovarali sa njom. Jako malo je ostalo do velikog solističkog koncerta, pa smo ju pitali kako teku pripreme. Evo vidite, ovdje ekipa je na svom mjestu, što se kaže, svi se polako pripremamo za još jednu tonsku probu. Naravno, imat ćemo još sigurno jednu ili dve, tako da eto, približilo se što ti kažeš i jedva čekam. Otkrila je da li postoji trema i uzbuđenje. Pa uzbuđenje da, treme nema, verovatno će je biti, iskreno da ti kažem, ono pred sam koncert, ali to je ona pozitivna trema. Kod mene, Bogu hvala, nije ona što me desetkuje, nego ona što kao ajde samo što pre da počne da se dešava. Tako da zaista sve ide dobro, zadovoljna sam, sve zvuči kako treba, bit će to super. Također je otkrila da li je bilo teško da napravi redosled pesama. Pa iskreno, to jeste najveći problem, da se to sve složi nekako, da se napravi redosled kakav treba. Tako da je to u stvari bilo onako malo dinamično za mene ovih dana, da se poređuju pesme, da onda nekako to je važno da imaju veze jedna s drugom, da će prvići malo balade, pa onda ubrzavamo, pa tako dalje. Ali mislim da smo napravili super super koncert, da će to zvučati jako lepo i da će svi biti zadovoljni. Ilda je poznata po tome da je perfekcionista, pa nas je zanimalo da li je to nervira u ovom slučaju. Umem ja da planem i da odreagujem u trenutku, ali nekako volim da to sve na najljepši mogući način opet nekako se stabilizujem i nekako opet dobijem ono što želim. Naravno da je tu uključeno dosta ljudi od kojih opet zavisiš na neki način i onda moraš sa njima da iskoordiniraš da to sve bude kako treba, ali dobro. Verujem da su oni svi profesionalci i da znaju šta rade i da to što ja tražim, a ne tražim mnogo, da će oni sigurno to sve ispoštovati. Pitali smo joj koliko će se razlikovati ovaj koncert od koncerta na Topčidercu. Pa razlikovat će se, mislim, po mnogo čemu. Prošlo je i 6 godina i mislim da sam ja negde pevački sazrela i da je bilo je tu još pesama. Ono što je meni negde najposebnije je što je moj otac bio tu, ovaj put neće biti prisutan. Tako kako je bio tada, ali dobro, bit će tu lepih pesama i bit će tu nekih lepih stvari koje će vas iznenaditi, tako da uživaćete. Za koncert na Topčidercu se savjetovala sa ocem, a ko je ovoga puta bio zadužen oko same organizacije i koncepta. I koga prvo pita za savjet? To iskreno ti kažem, nekako samo sebe. Ja sam negdje svoj glas razuma i ja volim prvo ono što ja negdje imam u glavi i to težim ka tome, a onda nekako volim da podelim to sa mamom, sa sestrom, naravno sa suprugom koji je u kući, pa onda ne znam, tako volim da čujem neko njihovo mišljenje, ali uvek je ovaj odluka samo moja i ono što želim nekako, i ako imam neku sugestiju, a to negde odskače od toga što bi ja htela, ipak se ja vraćam na to svoje. I nekako mislim da do sad nisam grešila, pa verovatno neću ni sad. Otkrila je da će imati dva gosta, ali nije otkrila njihova imena. I muški su gosti.
Eto, tako da ovaj kolege moje drage, tako da baš mi drago su se odazvali mom pozivu i bit će to blagost. Do kraja godine očekuje nas puno koncerata, te nas je zanimalo na koji priželjko je da ode. Nisam bila sada, eto, Teja Tairović je imala dva velika koncerta u Areni, nisam bila. Nisam ni bila, doduše, mi nismo bili ni u Beogradu, mi je bio rođendan, mi smo putovali, vratili se i tako dalje. Ali volela bi, na primjer, znam da Mirza eto priprema koncert, volela bi da budem, volim njega dečka kako ovaj peva. Pa tako slušala sam svašta nešto, bit će u Sava centru ponovo, Mira me Dunjanin, nju jako volim, pa ne znam, ima tu dosta, pa Snežana Đurišić ima koncert, tako je. Tako da mislim da ima ovaj dosta tu lepih dešavanja. Za sam kraj poželjeli smo joj puno sreće i željno iščekujemo predstojeći koncert. Hoće ruku da ti da, kad vremena dođu zla. Hoće, ako neću ja. Besprekorno loš je naziv nove pesme Ace Lukasa. Ona je već pokupila sve simpatije njegovih fanova. A nešto više o njoj saznaćete u priči koja sledi. Odlazi od mene, samo mahni krilima. Ja sam besprekorno loš, ceo život ste bilima. Oko mene mrak, a ti za svetlo stvorena. Ovo ti je šansa poslednja. Ne treba ti neko kao ja. Aca Lukas objavio je dugo očekivanu i najavljivanu pesmu zajedno sa spotom Besprekorno loš. Po samom izlasku pesma je naišla na brojne pozitivne reakcije. Naime, Besprekorno loš naći će se na novom albumu Ace Lukasa, a zajedno sa ovom numerom na albumu će se naći ukupno 9 numera, uključujući i duetsku pesmu sa Mirom Škorić pod nazivom Krik. Aca Lukas je i ovoga puta publici priredio pravi doživljaj, te spot za novu pesmu ostavlja bez daha. Inače, Lukas sprema veliki spektakl u Sloveniji. Naime, 23. novembra u Areni Stožice će se održati evropska premijera i projekcija filma Stravično, što predstavlja nastavak prvog dijela filma Pokidan. Rediteljka je i ovog puta čuvena Suzana Purković. Posle premijere filma, Aca će održati koncert u ovoj dvorani. Mi nestrpljivo očekujemo taj spektakl, te ćemo atmosferu sa istog prikazati u nekoj od naših narednih emisija. A do tada, uživajte u pesmi Besprekorno loš. Odlazi od mene, samo mahni krilima. Ja sam besprekorno loš, ceo život s debilima. Oko mene mrak, a ti za svetlo stvorena. Ovo ti je šansa poslednja. Treba ti neko kao ja. A sutra od 20 časova očekuje vas nova sezona emisije Promocija. A ovoga puta gost je bila Kaliopi. I ja sam jako srećna i radujem se što ćemo otvoriti ovu sezonu. Ja sam ipak odabrala ovo zato što sam tu smatrala da ću imati više kreativnije slobode i svoj pečat, svoj izraz. Ja živim za te trenutke kad znam da mogu da usrećim nekog. Bato je takva pesma zato što je ona upravo jako istinita životna priča. Ja mislim da u životu, u karijeri, nisam dobila pozive za venčanja kao ovo. Ja nikad nisam bila pevač koji bi se neko setio da ga zove na venčanje. Neka nam još dugo, dugo ova potraje. Živela ljubav i za nas u milje kilometri godine. Hvala vam što ste i danas pružili poverenje vašoj Demsat televiziji. A mi se vidimo i sutra sa još novih zanimljivih priča. A do tada, ostanite uz nas.